Ja sam Vladan Stevanović, pisam pesme i priče i do sada sam objavio tri knjige. Sada ću vam pročitati pesmu Stari hrast. U hrast gledam pa mi srcu milo što pronađoh za brata Deliju. Stari hraste, povrati me mili, ista nas je sudbina pronašla. Rasli sami, napušteni, tužni, kidali na svetri snegovi, oluje nam pokidala grane, ostado smo svoje bez svojega. Progovori hrast drvo stoletno. Prođi me se, neznani junače. Za života ja sam srećan bio. Podamnom se dečica igrala, moja krošnja od sunca ih krila. Parovi su noću dolazili, ja sam tajne njihove čuvao. S mojih grana veverice male, žirove su moji uzimale. Moje stablo dom im sačinilo, da izdrže dok ne prođe zima. Moji mladi jesu rasijani širom sveta na sve četiri strane da pričaju navek istu priču. Moj život vas koristan bio, nemoj mene sobom porediti.